Naša poslednja gošća za danas je Snežana Davidović. Ona je vlasnica hemijske čistione i praone Zora. I sa njom ćemo razgovarati o tome kako očistiti ovaj svet, našu kuću, našu odeću i sve ono što želimo da bude čisto, besprekorno, lepo, belo i snežno. Je li tako, Snežana? Dobar dan i dobrodošli u našu emisiju. Bolje vas našla. Evo, danas ćemo razgovarati, iako smo već puno puta razgovarali o pranju, veša, peglanju, tako dalje. Danas nam je tema pranje običnog veša i da li je moguće doći u profesionalnu praonu i čistionu prosto sa jednim običnim kućnim zahtevom da se opere običan veš. Naravno. Ja baš danas sam imala poziv od jedne mušterije koja nas je očigledno našla na internetu, jer gospodin je tu u gostima ili je došao poslovno, a želi da opere svoj veš, običan veš, znači donji veš, čarape, košulje, majice, šta god da imate, znači farmerke, bermude i tako dalje. I pitao je da li mi to radimo i za koliko to bude gotovo. Znači ja moram sad da obavestim, pošto nam je grad naravno pun gostu jer je filmski festival, i vidim da ima puno i turista, tako da mogu da kažem da Zora radi i to pranje, znači običnog veša. I moram da naglasim da ne radimo pranje na kilogram, a to znači mnogi ljudi misle da sad, recimo, kad donesu određenu količinu veša, da se to ubaci sve zajedno u mašinu i to je kao jedna mašina. Međutim, u toj gomili veša postoje stvari koje su i crvene, koje su i bele i zelene, i tako dalje, i crne, znači mi to jednostavno ne možemo zajedno da ubacimo. Znači, ako se radi na kilogram, onda se to već ranije rasortira, da to bude mašina crnog veša, mašina crvenog i tako dalje. Tako da mi radimo sve, ali imamo pojedinačnu cenu za sve. Recimo, košulja je kao i uvek 240 dinara, majice kratke rukava su 130, sa kragnom su 150 dinara, donji veš je 50 i tako dalje, sad ne znam baš sve na pamet, ali uglavnom dosta ljudi to koristi i sad sam i ovim putem htjela da promovišem baš to, da obavestim i oni koji ne znaju da mi to radimo. A pošto mi radimo od 7 do 21 u dve smene, znači nemamo pauze, znači oni koji donesu do 12, 1 sat taj dan, znači već uveče oko 8:30 mogu da dođu po svoju garderobu. Znači, iako recimo putujete sad pa ste došli s jednog puta, nameravate da brzo idete na drugi, pa ste u nedoumici kad to sve stići, oprati, ispeglati, pripremiti, možete slobodno doći kod nas. Možete bukvalno doneti zajedno sve sa koferom, pošto mi kofer sredimo, očistimo, možemo sve. Imali smo i takvu mušteriju koja je donela sve zajedno s koferom. Mi smo sve sredili i savili i popakovali u kofer i gospodin je bio presrećan i išao je na sljedeći put. U roku od jednog dana, je li tako? Baš tako. Baš tako. Da. Šta je to najzahtevnije sa čime se suočavate sada kada su ovi periodi letnjih godišnjih odmora? Šta je to što vam najčešće putnici donose i šta je ono što oni sami kod kuće ne mogu baš tako dobro da očiste? Pa recimo, ono što bi ja preporučila, to su ti peškiri za plažu koje vi ne možete kuće da operete sad jedna, dva pranja. Nikad tu masnoću što se mažete od tih ulja, taj pesak i ta prašina, sve što se uvuklo, so, to bi bilo jako dobro doneti posle letovanja te velike peškire za plažu kod nas i mi bi to odradili sa određenom pripremom koju inače radimo kod hemijskog čišćenja, znači baš za odmašćivanje, znači pripremljanje. Premili bi se tim, oprali i to bi onda ostalo, znate, operati vi to kući i posle izvesnog vremena, ako ne koristite, možete već sljedeće godine kad uzmete taj peškir da osjetite kao da je užegao, zato što te masnoće jednostavno ne mogu običnim pranjem da siđu. A mogu isto tako da kažem da naše hemikalije nisu štetne, znači to jednostavno to se već ispitano svuda u svetu, znači u tom smislu da nešto ostane i da vam to sašteti koži ili zdravlju. Ne, to jednostavno rade se pripreme sa hemikalijama koje samo otklone tu fleku i onda one pranjem ili hemijskim čišćenjem bukvalno siđu sa tog odavnog predmeta, znači ništa ne ostane od tih hemikalija s kojima skidamo fleke. Tako da slobodno možete doći kod nas da se operete i sredite i da budete savršeni. Sezona mature je prošla, ali sada će uskoro krenuti tamo od avgusta, septembra, proslave, slavlja, tako venčanja. Koliko je zahtevno, recimo, čistiti tako neke kostime, večernje haljine, pogotovo za žene, ne mislim tu, naravno, čistite i muška odela, ali koliko je teško zapravo to očistiti od te šminke?
Pa sa šminkanom još i nije problem, mislim, to je problem onim ko to kuće proba da radi, njima je problem, jer mi za to imamo također hemikalije, svaka, znači, bukvalno imamo paletu hemikalija koje su poslagane, znači, po tome koje vrste je fleka, po hemijskom sastavu, znači, da li je to zelena trava, da li je to neko piće, da li je to ruž, da li je puder i tako dalje, i onda i po bojama, znači, da li je to bela fleka, da li je u stvari crvena fleka, zelena, tamna, brown i tako dalje, žute fleke, znači, sve to imamo čitavu paletu od tog nemačkog proizvođača Sajc. I onda jednostavno, znači, ako još vi znate od čega je fleka, nama još to dodatno i pomogne. Tako da mi skinemo to, pudre isto, to jako fino silazi, mada to vi kuće ne možete. I obično ljudi to probaju kuće da operu, pa im ne uspe, jer ipak je puder... Da li vam to otežava onda posao? Da, nama to sigurno oteža, zato što to materijal upije i onda to ide mnogo teže. Ali ako to donosite kod nas, puder nam stvarno fino siđe, to nije problem, jer je to u stvari boja mešana sa nekim masnoćama koje ipak moraju da se raznesu po koži kad vi namažete puder na lice. Ali za to sve postoje sredstva i to lepo siđe. Rekli ste da te hemikalije koje vi koristite nisu štetne, dakle neće izazvati alergijske reakcije na koži. Da li je to možda isto jedna od prednosti kod ljudi koji imaju osjetljivu kožu, da prosto češće donose kod vas u hemijsku pralnu i čistionu, nego da možda peru same kući kako bi izbjegli te reakcije kože na pa, naravno, prašku? Naravno da ne. Znači, vidite, ti proizvođači hemikalija, to su obično nemački proizvođači, italijanski, mi već imamo kod uvoza, znači uvoznik koji nama uvozi hemijskim čistionama, koji uvozi te hemikalije od koga mi kupujemo, on već pri uvozu ima deklaraciju na kojoj je naznačeno da ne izaziva alergijske reakcije, na što je sve osjetljivo, otporno i tako dalje, i zdravstvenu ispravnost te hemikalije, tako da mi te certifikate i prilažemo i stoji u slučaju da dođe neko u kontrolu, inspekciju, tako da nama proizvođač inostrani garantuje da je on to sve ispitao i proverio, tako da ne mislite da mi sad tu pričamo na pamet, nego to ima ko je već istražio. Ali može, naravno, ima ljudi koji su alergični čak i na omekšivače i recimo oni nam traže da operemo, ali da ne stavimo recimo omekšivač, tako da to ispoštujemo i to je ono što je bitno da se kaže vezano za to. Dakle, to je onda prednost da dođu prosto kod vas, a ne da možda sami kući eksperimentišu kako bi izbjegli te alergijske reakcije. Rekli ste, čistite i baby opremu, čistite i odeću i obuću i evo sada su aktualna i kampovanja, da li čistite i šatore? Pa čistimo i šatore i čistimo i ove vreće za spavanje, to nam ljudi baš često donose, i perjane i sintetičke i kakve god, znači vreće, baš toga smo se i dosta napravili, prvo su ljudi probali da vide da li mi to, i mi smo onako se malo začudili, ali posto vidim da to ljudi donose i da su zadovoljne, to je isto, to se, možda ljudi ne misle da se to upravlja, znate, pošto vi legnete, pa sad to se kratko prespava, međutim to ipak od kose i od kože same naše, onako poprimi jedan neprijatan miris kao užeglosti, i jer što su ipak masnoće. I mi smo to probali na jednoj, imali smo recimo jednu perjanu koja je tako dobila od te masnoće tamniju boju. Znači ona je bila zelene boje, a tamo gde su te masnoće bila je tamnija. I mi smo mislili da je to prosto zato što je takav materijal. Međutim, mi to kad smo oprali, to je sišlo, to su stvari bile masnoće. Bukvalno je materijal promenio boju. I mislim, mušterija je bila prezadovoljna, jer se to osjećalo onako da je kao da je užeglo, a mušterija je mislila da je jednostavno boja takve materijala, a u suštini su to bile prljavštine. Da, da, da. Možete da im očistite, evo sad je najaktuelnije leto i suncobrane, je li tako? Da, i suncobrane i opremu za plažu. Pa ja samo moram da kažem kod tih suncobrana šta je problem. Recimo, kod suncobrana vam je problem što mi to ne možemo sad da čačkamo te flekice, recimo ako je to nešto padalo sa drveća, pa ima određene boje, da li crvene, oni plodovi što imaju na drveću, ili je to zelene boje, ili je ptica nešto uradila. Tako da mi to kad odradimo, to bude čisto. Ali vi kad raširite taj vaš suncobran i on dobije od ozgo svetlost, vi opet vidite kao da postoje ta zaprljanja, jer jednostavno ne možemo baš, to se ne može skroz skinuti, zato što je to jedno platno koje je impregnirano. Ono je vodootporno, samim tim što možete da budete ispod njega kad je
kad pada kiša, recimo, i od sunca, tako da je to sve vrlo delikatno. Neko se malo i razočara zato što misle da će to biti idealno. Znači, to bude čisto, ali same fleke morate biti svesni kad otvorite taj tender ili suncobran, one će se pod svetlošću opet videti, jer vi ste u stvari odozgo, a sunce odozgo bio, tako da to je prosto nemoguće da se odradi, da bude ono perfektno kao nov. Tu je važno da je to čisto. Sad, ko želi to, može da donese. Da, dakle, tu se radi o čišćenju. Baš tako. Tendi, suncobrana i tako. Koliko vam je zahtevno da očistite neke kostime, evo naša prethodna gošća iz Dečijeg pozorišta, da li se time bavite, recimo, da im očistite neke glumačke kostime, možda neke nošnje, koliko je to zahtevno i to nikako ne bi niko trebao da radi sam kod kuće? Pa ja kad ste vi rekli kostime, ja sam mislila baš obično kostime što građane nose, to radimo, znači ono po deklaraciji, ako to šta zahteva koji kostim, to jednostavno ozbiljni proizvođači stave deklaraciju i naravno to molim gospođe da ne seku baš do skroz do kraja, jer obično nam odseku i tu deklaraciju kako se održava kostim, pa onda mi ne možemo da vidimo šta je sve dozvoljeno da se radi sa tim. Znači, ako se već i održe ta deklaracija, nek to bude negde do tih ikonica koje nama pomažu, šta se sme da se radi sa tim kostimom. To je pod jedan. A druga stvar, mi radimo, čistimo narodno pozorište, tako da, znači, ne dečije, dečije verovatno ima neku svoju drugu varijantu, ali narodno pozorište donosi kod nas kostime i to imate sad, recimo, znate, na sceni pa imate tu veštačku krv i tako, znači onda mi to uvijek moramo da skinemo, pa sljedeći put opet da oni tako izgleda da je to krvavo i da se poliva ili šta već rade, tako da radimo te kostime i naravno zahtevno je, ali se sve odradi maksimalno, oni su prezadovoljni, dolaze godinama kod nas i mi smo zadovoljni sa njima i oni sa nama, pretpostavljam, čim dolaze tako dugo. I ne znam što ste mi još ono pitali? Narodne nošnje. E, narodne nošnje, to sam isto htjela da kažem, da to dosta radimo i to su obično bunjevačke narodne nošnje. Recimo, kad dođu te priredbice dečije, pa sad kulturno-umetnička društva, onda roditelji donese kod nas te podsuknje. Recimo, podsuknje su vam zahtevne, neviđeno, jer te bunjevačke podsuknje imaju puno tih slojeva i zahtevaju da budu uštirkane. Jer kad se one dobro uštirkaju, onda one i stoje. Znate, ne treba vam sad nikakav metalni obruč da bi stajala ta suknja, nego jednostavno one traže puno štirke i kad se tako uštirka, to mora prirodno da se osuši. Znači, svaka sušara razbije tu štirku i onda tu više nema tog držanja. I to onda se pegla, verujte, jedna podsuknja koja ima 3 ili 4 sloja može da se pegla i po sat vremena. Znači, to morate, to je ogromna metraža materijala, idete redom, što kaže, redom na peglu, da bi to dobilo taj neki svoj volumen i da bi to posle ispod te suknje izgledalo kao da imate taj, znate što se stavljaju ti metalni obroče, da bi to izgledalo, da bi dobilo držanje. Inače smo sad imali i narodnu nošnju, albansku narodnu nošnju. Mi smo bili oduševljeni. Prvi put smo dobili tako nešto i to je donešeno negde kod neko mesto kod Novog Sada, nije ni bitno. Gospodin je doneo, imao je sve od pliša sa zlatom urađeno, bordo i zeleno. Znači, to je jako, jako lepo bilo i on je toliko bio zadovoljan. I u stvari on je dobio od nekoga preporuku da donese kod nas. Nije odno za Novi Sad, nego je donao kod nas, što mi smo isto oduševljene što imamo takvu reputaciju. Drago nam je zbog toga i evo skoro smo stigli pa do kraja, što nam je ostalo toliko vremena da pomenemo, odnosno da ponovimo ono što smo prošli put pričali o tome da tražite radnike, pa ako možemo samo ukratko, da li je to samo tokom ove letnje sezone neka ispomoć ili vam je zaista neophodna redovna radna snaga? Mi u stvari uopšte ispomoć ne tražimo, znači ni ne primamo nekoga ko bi sad došao na mjesec dana, jer bukvalno ovo je jedan zanat koji morate savladati, naučiti i učiti uz nekoga, a mi, hvala Bogu, imamo radnike koji tu rade već 30 i 35 godina i od kojih sam ja naučila mnogo štošta. Znači, ono što sam ja investirala u novu tehnologiju, u hemikalije i neko moje znanje tehnologa, toliko isto vredi i njihovo iskustvo, 35-godišnje. Tako da mi tražimo nekoga ko želi da nauči taj zanat i da ostane sa nama,
jer mi smo mnogi radnike ispratili u penziju, znači do penzije ako može. Znači, u tom smislu ja sam prošli put rekla, znači svako onaj ko je završio od ove mlade dečice srednju hemijsku školu, a ne misli da ide da studira, a želi s nečim da se bavi i možda ga zaintrigira ovo i zainteresuje, može da dođe u avgustu. Mi smo u Dimitrija Tucovića broj 12, to je u centru grada, ili se može javiti telefonom na 571-304. Moje ženice su tamo od 7 do 21. U svakako će mi preneti poruku, ja ću se javiti, može da dođe i da proba da vidi da li... U stvari, 5 dana dođete i vidite, ne sviđa se vama, ok, nije problem, sve je u redu, ili mi možda ne vidimo da ćete vi biti za to. Tako da mora to biti, naravno, obostrano, kao što sam rekla i prošli put. A također mogu reći da ne radi se sad samo o toj deci, znači nije, može i to da neko dođe ko je sad tako mlad, sa 18 godina, ali naravno, ako neko vidi sebe i sa 30, 35, 40 godina u tome, može slobodno da se javi kod nas, da ga mi obučimo, da vidi možda taj već neko i nosi neko znanje od kuće, bavi se tim flekicama kod kuće, pa ćemo mi sad samo nadograditi i na obostrano zadovoljstvo da svi budemo zadovoljne. A onaj ko već pređe 50 kao ja, taj već nije za neku obuku, samo mogu, znači nemamo ništa protiv i starije radne snage, ali jednostavno dok se obučite, pripremite, vi ste već stigli do penzije, tako da to je već malo kasno da uđete u taj sistem. Jasno. Dakle, CV da donesu u Boru ulicu, tako hemijska čistiona i krovna zora. I bolje da dođu, da. Ako neće, CV može bilo koju drugu vrstu da donesu. Mogu da pošalju, izvinite, Nina, na mail office@monkeyzora.rs. Vrlo jednostavno. Office sa 2 F, office, već kako se piše na engleskom, monkeyzora.rs, pošalju mail. I mi ćemo kontaktirati. Ja sad idem opet na jedan mali godišnji, pa se vraćam negde 30. jula, ne avgusta, nego jula, i ceo avgust sam tu. Znači, onda mogu da radim sa novim ljudima. I potrebna mi je i jedna ženska osoba i jedna muška. Hvala vam puno na gostovanju i na informacijama. Hvala i vama na pozivu. Eto, nadam se da je neko od vas ovo čuo i da će se javiti jedan radnik i jedna radnica u hemijsku čistionu i praonu Zoro u Borovu ulicu i da ćete sarađivati na obostrano zadovoljstvo kao što i mi sarađujemo sa njima.